Poseta predsjednice pokrajinske vlade Maje Gojković opštini Kula bila je posvećena razvoju privatnog preduzetništva i sagledavanju stanja u različitim sektorima lokalne privrede. Tom prilikom obišla je 2 privredna subjekta koji posluju u potpuno različitim delatnostima, što je, kako je istakla, omogućilo sveobuhvatniji uvid u potencijale i izazove sa kojima se suočavaju preduzetnici. Najprije u Kuli posjetila kompleks Etnolux, vikendicu koja je nastala i počela da se širi pre 6 godina, a u međuvremenu je značajno proširila svoje kapacitete. Gojković je naglasila da razvoj turizma predstavlja jedan od prioriteta pokrajinske vlade, posebno u kontekstu rastućeg interesovanja za Novi Sad, Vojvodinu i Salaše, kao i koncept zdravog života i domaće hrane. Predsjednica Gojković potom je u Ruskom Krsturu obišla fabriku ABC Food, koja se bavi preradom i zamrzavanjem voća i povrća. Reč je o mladoj firmi koja je pre 2 godine kupila pogon i uspešno ga revitalizovala. Poseban značaj ima za lokalnu zajednicu jer sarađuje sa velikim brojem lokalnih poljoprivrednika, primenjujući model od njive do trpeze. Pored domaćeg tržišta, firma ima kapacitete za izvoz, pre svega u zemlje kao što su Nemačka i Austrija. Danas smo završili radnu posetu opštini Kula, posvećenu privatnom preduzetništvu. Izuzetno važna poseta jer smo posetili, videli kako rade naši privrednici iz 2 potpuno različita privredna aspekta. Prva firma koju smo posetili se bavi turizmom, etnoturizmom. Počeli su pre 6 godina, tako što su ovde kupili zemljište. Evo sada kažu da su zaista izuzetno zadovoljni bavljenjem etnoturizma ovde u Kuli i da su ujedno proširili svoje kapacitete poslovanja kupovinom jednog velikog objekta u Subotici. Problemi sa kojima se suočavaju su problemi sezonskog tipa. Dakle, ono što im je prepreka da se više razvija turizam ovde je što su njihovi objekti prilagođeni, dakle, onom lepšem vremenu i sezona im traje od maja meseca do negde oktobra, ali kažem, oni su razvili svoj posao i na neke druge stvari, bave se i proizvodnjom rakije i o tome smo pričali jer i Vlada Republike Srbije u okviru Ministarstva privrede ima posebne konkurse koji su posvećeni baš poslovanju, proizvodnji, vinu i rakijama, ali i pokrajinska vlada je uvela nove od prošle godine, nove konkurse koji takođe podstiču ovu proizvodnju. Uskoro se raspisuju, tako da sam ih pozvala da učestvuju na toj vrsti konkursa i naravno poseban aspekt, posebnu pažnju u poslednje vreme posvećujemo razvoju turizma, jer je to izuzetno važna privredna grana za rast ekonomije i boljeg standarda u čitavoj državi, zato što se pokazalo da posle Beograda, kao naravno svuda u svetu, svi ljudi vole da posećuju prestonice i glavne gradove, da je Novi Sad, Vojvodina, Salaši, zdrav život koji promovišemo, zdrava hrana, nešto što izuzetno privlači turiste kako iz Evrope, tako sve više sa nekih udaljenih destinacija. A naravno, ova firma u kojoj se danas nalazimo se bavi potpuno nečim drugim. Oni su mlada firma, 2 godine kako su otkupili firmu iz stečaja koja je od njima prodala ovaj pogon za proizvodnju smrznutog povrća i voća, značajna zato što je važna za Kulu, jer oni rade isključivo sa kooperantima koji se nalaze u Ruskom Krsturu i čitavoj opštini i opštinama koje ih okružuju. Svi su zadovoljni zato što ova firma ponovo počela veoma uspešno da radi, tako da ovo je sistem proizvodnje i rada od njive do trpeze, izvoze
to je izuzetno važno. Dakle, posle našeg tržišta oni imaju kapacitete i da izvoze. Razgovarali smo o tome, dakle, čitavoj Evropi, najviše Nemačka, Austrija, ali i naše bliže i dalje okruženje. I ono što će biti potrebno, iz razgovora smo to definisali, veliki su računi za struju, jer to je takva proizvodnja i pokrajina će pomoći preko naših konkursa u sektoru Sekretarijatu za energetiku, uvođenje panela koji će im pomoći da smanje troškove svog poslovanja. Predsednik opštine Kula Damjan Miljanić istakao je značaj posete, naglasivši da je obilazak obuhvatio kako manji privredni subjekt u Kuli, tako i važan kolektiv u Ruskom Krsturu, koji je direktno povezan sa lokalnim poljoprivrednicima. Danas ovde u Ruskom Krsturu posebno mi je zadovoljstvo da mogu da pozdravim i zahvalim na današnjoj poseti predsednici pokrajinske vlade, takođe i pokrajinskom sekretaru, gospodinu Sofiću i predsedniku regionalne privredne komore Vojvodine. Danas smo imali priliku da obiđemo i jedan, da kažemo, manji privredni subjekt u Kuli. U prethodnom delu posete i ovde u Ruskom Krsturu značajan privredni subjekt, posebno značajno zato što je ova firma naslonjena na proizvođače direktno ovdje iz Ruskog Krstura, proizvođače poljoprivrednih proizvoda, pre svega povrća i praktično iz cele naše opštine i primer jedne firme koja je nakon svojih problema i stečaja sada ponovo na putu jednog uspešnog oporavka i ponovno vraćanja na scenu kao jedan privredni gigant. Zahvaljujem se predsjednici pokrajinske vlade što je ličnim prisustvom obišla, upoznala se sa problemima ovih privrednika, podrška koja je od strane države i pokrajine takođe dragocena, upoznala se sa tim programima, tako da eto, danas smo imali priliku da vidimo dve uspešne privredne priče, jednu, da kažemo, uslovno rečeno manju i ovde u Ruskom Krsturu jedan stvarno značajan privredni objekat prilikom posete našoj opštini Kula. Predsednik Privredne komore Vojvodine Vladimir Gak ocenio je da je reč o zdravoj privrednoj priči. Posebno je naglasio značaj ispunjavanja visokih standarda i sertifikata i ukazao na sve veći značaj energetske efikasnosti u proizvodnji, posebno u kontekstu zahteva tržišta Evropske unije. Ovo je jedna zapravo zdrava privredna priča, da je tako nazovemo, ABC Food. Videli smo proizvodnja, dakle, pakovanje smrznutog voća i povrća i veoma značajna stvar, kako je već naglašeno i predsednica pokrajinske vlade je malo čas to naglasila, da je to sa aspekta Kule, opštine Kule, konkretno Ruskog Krstura, veoma važno za ljude. Dakle, svi koji se bave proizvodnjom, i ako sam dobro razumeo, kompletan otkup pre svega paprike sa teritorije ovde Ruskog Krstura i okoline završi ovde, pakuje se, a ono što je najznačajnije sa aspekta privrede jeste što gotovo da ne postoji država u Evropi sa kojom ovo privredno društvo ABC Food ne sarađuje u potencijalu izvoza. Dakle, naravno su tu pre svega zemlje regiona, ali mogli smo da čujemo i u prezentaciji danas da je to Italija, Nemačka, da su dakle pokrivene apsolutno sve evropske države i ono što je jako važno jeste da imamo jednu, kao što sam rekao, zdravu privrednu priču. Dakle, od firme u stečaju došli smo do toga da imamo jedno privredno društvo koje možemo reći da je opština Kula, ali samim tim naravno i privreda Vojvodine apsolutno ponosna, jer svi izvozni potencijali, dakle, ne možete ih imati ako ne ispunjavate stotinu nekakvih uslova, sertifikata i svega ostaloga. Dakle, ova firma sve to posjeduje, sve to ima i ono što je jako važno, oni rade uvek na razvoju dalje, jer negde upravo kako je predsednica pokrajinske vlade malo čas naglasila, taj energetski moment je svaki dan sve značajniji, dakle, masa nekih proizvoda koji idu ka Evropskoj uniji, pre svega Evropskoj uniji, traži se poreklo kako je roba nastala, pa potpuno je nebitno da li pričamo o šrafovima ili pričamo pogotovo o hrani, dakle, važan je moment da li je uz energetsku efikasnost i proizvodnju došlo do toga. Tako da, naravno da treba da pomognemo svi da se što više rastereti taj energetski sektor, a pokrajinska vlada svakako tu značajno pomaže i mislim da to svima znači, ali ovde negde možemo videti primer kako jedno privredno društvo iz dana u dan, evo kao što smo čuli 2 godine je postojanja, odnosno kada su preuzeli ovu firmu iz stečaja,
iz dana u dan se napreduje i to je pravi put uspeha. Siguran sam, kada dođemo ovde za 5 godina, mislim da ćemo 15 puta više imati da vidimo nego danas.